Usled povećanog saobraćaja u gradu, parking mesta su stalno popunjena. Ono što stvara problem je nepoštovanje mera koje vozači mahom ne primećuju. Sloganom "Da li ste sigurni da želite moje mesto" kod vozača se podstiče da obrate pažnju čije mesto zauzimaju i da li je taj parking prigodan za stajanje. Kako majke sa decom, osobe sa invaliditetom, tako i taksisti traže da se oznaka na njihovom parkiralištu poštuje. Taksi stajališta su rezervisana za taksi vozila. I ona su obeležena vertikalnom i horizontalnom signalizacijom. Znači, vertikalna signalizacija, saobraćajni znak, horizontalna, obeležavanje žutom bojom. E ovde je problem, naročito kod hitne i kod bolnice, pošto horizontalna signalizacija ne postoji uopšte. Znači, žute boje nema. Dešava se da vozači, znači, prosto ne vide da su stali na taksi stajalište, dok drugi vozači smatraju da ne mogu biti kažnjeni, zato što ne postoji horizontalna signalizacija. To nije tačno, treba da znaju da će biti kažnjeni dok god postoji vertikalna, odnosno saobraćajni znak. I ja apelujem da nam ne zauzimaju mesto, jer mi moramo zvati saobraćajnu policiju, policija radi svoj posao i bit će kažnjeni bez veze. Jer mi nemamo gde da stanemo, a moramo tu da stojimo. Jer ja ako stanem preko puta negde, onda ja rizikujem da platim kaznu. Apel upućen svim sugrađanima ima za cilj da poveća pažnju na obeleže prilikom parkiranja vozila, da suzbije gužvu i nesuglasice do kojih može doći ukoliko se ova pravila ne poštuju.